startu ste rekli da je veliki problem neangažovanje mladih ljudi u svim mesnim zajednicama u gradu. Predsednici mesnih zajednica su uglavnom stariji ljudi i mahom penzioneri. Možda je problem i u tome zato što je predsednik mesne zajednice radi posao volonterski, apsolutno nema nikakvu naknadu. A svakodnevno se susreće sa raznim problemima i svakodnevno ga glava boli, mogu tako da kažem. Ali ja bih na svom ličnom primjeru, ja sam se angažao već 4-5 godine, dosta smo uradili i opet je neka satisfakcija kad uradiš nešto dobro za svog komšiju, za svoju ulicu. I pozvao bih sve mlade ljude da se uključe ne samo u rad naše mesne zajednice, nego i u rad ostalih mesnih zajednica, jer ipak na mladima ostaje i ovo naše naselje, i ovaj naš grad, pa u krajnjem slučaju i ova naša država.